Nakon Beovizije one kao da su nestale iz medija, ali što se tiče terena, tu rade punom parom i ostale ste dosledne tome da će umesto vas da govore vaši nastupi i publika nakon nastupa. Tako je. Tako da puštamo ovako projekte neke tajno, samo puštamo neke informacije na društvenim mrežama, tako da vidjet ćeš šta se sve sprema. Dobro, vi ste krenuli ono kao za te mlađe generacije, znači društvene mreže su nekako preuzele primat kod klinaca, to je nekako najčešće vaša publika i dobro plivate u tim vodama. Pa jeste, trudimo se stvarno, pošto ipak je publika podeljena, ima i mlađih, ima i starijih, a treba biti aktivan za obe kategorije. Pa se ovako na društvenim mrežama trudimo da budemo aktivni za mlađu populaciju, u stvari za omladinu, pa mislim i za obe, ali onako što se tiče starijih generacija, to je više live, to je više uživo, taj kontakt, nastupi, tako da podeljeno, ali trudimo se da plivamo lepo i u jednom i u drugom. Doživjeli ste to da gde god se pojavite imate ovacije. E sad, jel se sećate tog prvog momenta kad ste negde došle i koliko je sad se sve to promenilo posle toliko meseci nastupanja, televizijskih emisija, ali i tog iskustva koje ste stekli, koliko se sad sećate tog momenta kad su ljudi za vama, kad su deca za vama vikala ili kad ste na nekim nastupima onako je pružala ovacije? Pa dobro, i dalje se to dešava, nema i tako. Ne, tog prvog momenta se sećate dalje. Prvog, da. Bile smo u tržnom centru, izlazile smo iz tržnog centra i deca su krenula da trče za nama. To je bilo par dana nakon što su izašle naše prve 3 pesme i to nam je bio prvi moment takav. A prvi moment, taj live, je bio kada smo imale nastup u Svilajncu i kada smo krenuli da pevamo našu pesmu i svi su u glas krenuli da pevaju sa nama i mislim da smo tad prvi put i bile svesne šta se zapravo dešava kad su svi tako ljudi u glas pevali našu pesmu za koju smo se trudile toliko puno. Pesma sa Beovizije, odnosno sa domaćeg izbora za pesmu za Euroviziju, koliko je to teško izgovoriti, kada se otpevala i kada su krenuli na društvenim mrežama da se prave parodije. Koliko vam je to bilo simpatično i koliko ste to šerovali? Uopšte, koliko šerujete neke šale na svoj račun? Pa šerujemo, da, ali mi smo imale tu animaciju tada da gledamo taj Twitter i nam je bilo toliko smešno kako ljudi imaju toliko veliku inspiraciju da napišu tako nešto. I hvala im. Jeste, stvarno, eto, uneli su nam pozitivnu energiju, ja to mogu da kažem. I, mislim, mi smo takve, mi se čak šalimo i same na svoj račun. Da. Evo, stvarno, ja imam tonu nekih slika u svojoj galeriji gde smo se i same na svoj račun našalile, ali Bože moj, mislim... Pravimo i mimove, one stikere na WhatsAppu. Jeste, da. Što se tiče to Zumi, Zimi, Zami, onda su počeli tako da vas zovu. Znači, svaka je dobila po jedno ime, jednu reč, tako da više vas niko ne zove imenima, nego kao kad hoće da se našale, kažu Zumi, Zimi, Zami. Pa nije baš, ipak nas zovu našim imenima, ali ako bi trebalo kao da se raspodelimo, ima i Zumi, Zimi, Zami. Najavljujete te neke nove stvari i taj vaš tim koji radi sa vama stvarno to radi do perfekcije. Koliko ste vi nestrpljivi u nekim momentima kad znate da je nešto gotovo, pa je li ima toga, kad će ovo, ajde više, ne možemo da dočekamo? Svaki put. Svaki put čim nešto imamo i da je završeno i da je dovršeno, uvek hoćemo sve da stavimo na javnost i to je to. Leto će biti radno. Jel znate sad koliko ćete imati slobodnih dana za sebe ili nećete? Ništa do sad. Moram da se radi. Mnogo me srpi nos, možda ću s nekim da se posvađam. Ne, majke mi. Ali ne, imat ćemo, kako se zove, možda par dana, ali sad se baš fokusiramo onako na rad, tako da izaći će par pesama uskoro i par novih projekata, tako da ćete, kako se kaže? Blagovremeno obavešteno. Bravo. Da, kad ste se pojavile, bilo je govora neće opstati, neće ovo. Sve ste razuverili i kada čujete tako nešto i kad se vratite na te tekstove, jel kažete, ko je ovde u pravu? Pa iskreno ne. Ti što su tako pričali, mislim, ja volim da nazovem te ljude, oni koji nemaju šta da rade u životu, pa sede, tako je, i stoje, odnosno kriju se između svoja 4 zida. Ovde je veselo i muzika, ali... Ne drži mi koncentraciju! Ma ne, svaka
svakako nije to merodavno. Merodavno je ono što se dešava u trenutku, a to je da se mi trudimo i oni ljudi koji imaju nešto pozitivno da kažu i da daju natrag nama, a sad ti što stoje ispred svoja 4 zida, sve najlepše im želimo, pa i da nađu neki posao. Ja čujem ovdje Vesnu Stojanac. Jeste. Jel tako često biješ? Ne, često zakači ona, zato što ima nekoordinisane ruke.